Unutar planete Zemlje postoji fantastični izgubljeni svet. U tom svetu žive ratnici koji jašu na paucima i hrabro se bore protiv zla. Kada zlikovci napadnu, čuje se glas: pozivam sve Spider Raidere! Nikada ne odustaj. Ovo sa Spider Raiderima je neverovatno. Znači, od sada nosim ovu odeću, čak i dok spavam. Šališ se, zar ne? Jahač, napolje! Strava! A sada ti probaj. O, u redu. Jahač, napolje! I baš si smešan, Hunter Steel. Hej, stvarno sam došao iz spoljašnjeg sveta. Da nisi pao na glavu dok si propadao kroz onu rupu. Ma daj, uzbilji se. Ja jesam ozbiljan. Deda mi je pričao priče o unutrašnjem svetu. Oduvek sam želeo da dođem i zato sam pratio njegov dnevnik. A sad sam tu. I postao sam Spider Raider. Huntere, ne možeš tek tako da postaneš Spider Raider. Što da ne? Za to su potrebne godine treninga i puno napora. Prvo moraš proći test velikog broja borbi. Pa, pobedio sam onu veliku bubu. I to se računa, zar ne? Pa da, ali to nije tako jednostavno, Hunter. Kako? Ne znaš čak ni da koristiš svoj okov. Šta tu ima da se zna? Moraš naučiti da koristiš njegove moći. Ma daj, podignem ga gore i postane Spider Raider. Meni zvuči lako. Shvatit ćeš uskoro. Baš sam opasan. Baš si naporan za komunikaciju, znaš? Izvini, da li si ti pauk ratnik? Možeš me zvati Senka. Ja sam Korona. Imaš li ti predstavu kako je Hunter dospeo ovde? Ja sam se sapleo njega dok sam patrolirao. Sve što znam je da taj dečak posjeduje ukradene okove i da nema puno mozga u glavi. Pazi na rečnik, pauče. Rekao sam ti da nisam ukrao okov. Sam je odobrao, u redu? Zašto bi odabrao budalu kao što si ti? Hoćete li vas dvoje prestati da se prepirete? Izvinjavam se, Korona. Kao što si ti čula, ovaj dečak... Hunter, zovem se Hunter. U redu, zemljan. Znači, ja nisam dobrodošao, zato što sam zemljan. Rekla si da sam Spider Raider, jel tako? Pa stvarno, sredio sam neku bubu. Bio sam pravi superheroj. Deda je uvek govorio: Huntere, šta god radio, nikad nemoj da odustaješ. Šta si rekao? Huntere, molim te, ponovi to. Nemoj nikad da odustaješ. To je prva lekcija u treningu za Spider Raidera. To nisi mogao da znaš, osim ukoliko... Ja sam pravi. Nadam se da je druga lekcija o hrani, jer crkavam od gladi. Velika bogomoljko. Jesi li poslao skakavca? Jesam, vođo moj. Odlične vesti. Svakoga časa treba da čujemo vesti o njegovom susretu sa Spider Raiderom. Novi Spider Raider. Vrlo zanimljivo.
Izvinjao sam se. Nije trebalo da 3 puta tražim repete. Trebalo je da staneš pre nego što si pojeo tanjir. Bio je dobar. Huntere, ako hoćeš da budeš Spider Rider, moraš biti disciplinovan. Ja jesam disciplinovan. Treba da dođeš na trening u zamak Arakna. Vidjet ćemo ko će koga da trenira. Dovoljno sam čuo. Doviđenja i srećno. Ti ne ideš sa nama? Ne. Zašto ne, Senko? Zar ti nisi Hunterov partner? Moj partner? Pauk i njegov jahač su tim koji se bore kao jedno. Ja nemam jahača. Ja radim sam. Da nije mene, bio bi zgnječen. Bilo bi sasvim dobro da mi ti nisi visio na leđima. Bio bi tostiran, Pauk! Hej, Korona, mogu li nešto da te pitam? Izvoli. Spider Ridersi su ratnici broj 1 u ovom svetu, zar ne? Da, tačno. Zašto da birate paukove za partnere? Neki od onih buba sa kojima smo se borili su delovale mnogo jače od Senke. Kao one rogate bube. Onda se vozi na njima. Huntere! Tišina ili ću preseći svilu. Lekcija broj 1, Huntere. Nijedno stvorenje u Arakni nije jače od pauka. U redu, shvatio sam. Oni su jednako vešti pod vodom kao i u vazduhu. Bez naših prijatelja pauka, insektidi bi pre 100 godina osvojili Araknu. Izvini, mogu li da dobijem još jednu vožnju? Na šta ti ja ličim? Na ponija? Ne, poniji su lepši. Nisi tih čak ni dok spavaš. Spider Rider. Hoćeš i ti biti spas Arakne ili njeno uništenje? Hoću još hrane. Laku noć, Hunter Stile. U redu, priznajem. Pauci su neverovatni, ali... Jesu li svi namčurosti kao on? Nisu svi. Dozvoli da ja odgovorim na to pitanje. Ja sam hrabri pauk, najveći ratnik pauk u celoj Arakni. Wow! Znači džinovski pauci imaju džinovski ego. Ja ti samo ukazujem na činjenice. Baš voliš sebe, a, pauče? Da li ti ikada prestaješ da pričaš? Mrežoglavi, pusti me! I ti mene tršavi. Vi ste baš neki smešni Mi drugari. smo drugari. U redu. Huntere, dođi. Wow, kakav pogled! Kad dođemo do onog malog sela koje vidiš, proći ćemo kroz one planine. Iza onog venca je zamak Arakna, gde se svi Spider Ridersi uče da postanu ratnici. Super! Hej, zašto je sunce onako veliko? Ako je ovo trebalo da bude podzemni svet, zašto je sunce gore? O, to je sunce proročice. Njen duh je stvorio unutrašnji svet. Zvuči mi kao da je jako moćna. Da, moćna je. Proročica je odgovorna za svu lepotu koju ovde vidimo. Ona nas je spojila sa paucima, postali smo saveznici u borbi da spasemo naš raj. Njeno sunce omogućava svim živim bićima da žive i cvetaju, uključujući i nas. Kako izgleda proročica?
Mi možemo da osjetimo njeno prisustvo, ali niko je nikada nije video. Znaš šta? Mislim da sam je ja vidio kad sam padao iz spoljnjeg sveta. Kako da ne? A? Nisam se tebi i obraćao. Proročica se nikad ne bi otkrila tebi. Baš bi. Pozivam sve Spider-Ridere. Dokle se... Prekini da Da, se... Venera? Korona, gde si sad? Ne U želim. kanjonu blizu Ma sela šta Tedan. hoćeš? Zašto? Šta je bilo? Pršavi dečač. Trebalo bi da vidiš odatle. U jugozapadnom delu sela. Nije moguće. Insektidi. Insektidi? Insektidi. Opet ja! Dobro večer svima! Ja sam moćni skakavac kojeg se svi plaše. Slučajno sam se zadesio u vašem komšiluku i pade mi na pamet da ga osvojim. Osvojiš! Nego razmišljao sam da vas osvojim silom. Ali onda bi vaši ukusni usevi bili uništeni, a iskreno moj roj insektida je gladan. Stoga... Da se dogovorimo! Ako jedan od vas pobedi mog ratnika u borbi, ja ću otkazati invaziju! Mogu li da dobijem jednog dobrovoljca iz publike? Naprimjer ti. Hoćeš da se igraš? A! Ti mi izgledaš kao kandidat, biram tebe za borbu. Ali ja ne umem da se borim. Budalo! Kako se osuđuješ da ne poslušaš moje velikodušno naređenje? Molim vas, prekinite! Tišina ti! A sada brzo da izgubiš u borbi. Najviše mrzim da čekam na nekoga. U 2 imam čišćenje pipaka i neću da zakasnim. Pusti ga na miru! Ko se usuđuje da progovori? Ostavi ga na miru, sileđio! Ostavi ga na miru ili ću napraviti šok od tebe! Ha! Izgledaš mi poznato. Gde sam te video, klinjo? U parkiću. Ja nisam klinac! Ja sam Hunter Steel, tvoj najgori košmar. Upao je tamo. Ima li uopšte ideju šta radi? Ne, Hunter Stir je budala. Skakava će ga odmah smrviti. Venera, potrebna si nam. Imam ja jedan slučaj da rešim. Doći ću kad bude mogla. Senko, Dečak je odabrao svoju sudbinu. Sada da vidimo gde će ga to odvesti. Hajja! Pogledajte, nosi oko. On je sigurno Spider-Rider! Spašeni smo! Pobedit će ga. Trebalo je da znam. Ti si onaj novi Spider-Rider koji se hvališe? Baš bih voleo malo da te naučim lepom ponašanju. Znači, ti se dobrovoljno javljaš za borbu protiv mog insektidratnika. Nego šta? Izvrsno. Onda dozvoli da stvorim bolju arenu. Koloseum! Wow, ovo nisam očekivao. Spremi se za poraz, sileđio! Ovo je i komedija i bitka, sve u jednom. Jahač bez svog pauka, to je gore nego da si nemoćan. Insektidratniče, dokreći ga. Tako je, vreme je za transformaciju. Transformacija! Uh-oh. Moj okov! Možda su crkle baterije. ne može
možemo da gledamo skrštenih ruku. Senko, pomozi mu, molim te. Rekao sam ti da je sam. Zbog ovoga sam propustio manikir. Drži se, Huntere, dolazim. Vidi. Korona je odlučila da se pridruži našoj maloj zabavi. Odstupi, ti nisi pozvana. Zakon Arkane zabranjuje mešanje u lične borbe. Huntere, prvo pravilo. A? Seti se. Kao što je deda uvijek govorio. Šta god radio, nikad ne odustaj. Seti se svog dede. Nikad ne odustaj. Nikad neću odustati. Čuješ li me? Hoće da ga dokrečite. Proročica, Šta? potrebna ti je moć proročice. Zatraži je kao što si prošli put to učinio. Tako je. To je to. Moram pozvati moć pauka! Pun gas! Nemoguće! Moć pauka! Moć pauka. Nezamislivo! Izgubio sam! Dosta! Platit ćete za ovo! Izgazit ću vaše selo do temelja! Nećeš! Izgubio si u fair duelu i sada ćeš pogaziti svoju reč. Kukavice. Ne mogu da te čujem dok uništavam ovo selo! Moramo nešto da učinimo. Korona, izvini što si čekala. Venera, hoćeš grubo da se igraš skakavče? E pa pokazat ćemo ti. Moć pauka! Vreme je da odeš, skakavče. Izgubio si i nisi dobro došao. Ne! Vidimo se! Bar jednom si bio u pravu. Ovo je bilo neverovatno. Mislim da mu sleduje valjana kazna, slažete se? Molim vas, vođo, dozvolite nam.
Ne još. Imam ja mnogo gore planove za skakavca. A i za Spider Ridere. Divni ste. Hej, hvala što si me spasio. Nemoj preterano da se raduješ. Dužnost je pauka ratnika da kazni i porazi insektide. To što sam te spasio je samo poslužilo se... O, ma nemoj! Tako je. Nikada nisam videla ovakve partnere. Baš je komplikovano. Hunter uvek skače bez gledanja, a Senka je stalno kivan. Hunter jede previše i ne prestaje da priča. Senka je toliko tvrdoklav da nikad neće priznati da je pogrešio. Ne mogu da podnesu jedan drugoga, ali će na kraju ipak postati najbolji prijatelji.